Nema lepšeg mirisa od mirisa hleba u kuhinji. Danas ćemo spremati jedan sasvim običan hleb, kakav se ranije spremao na selu. Kvasac sipajte u jednu čašu, sipajte šećera jednu kašičicu. Kvasac obično uzmem pola pakovanja. Dodajte malo mlake vode i sačekajte da se to rastvori. Prosećemo 600 g brašna i 500. Kad je brašno prosejano, stavljamo jednu ravnu kašičicu soli. Ja ne volim da hleb bude mnogo slan. Normalno je to za 600 g. Možete dodati i više. Pomešajte suve sastojke. Promešajte kvasac koji je stigao. I u rupu od brašna sipajte rastvoreni kvasac. Sipajte toplu vodu. I pomešajte varjačom. Ja mešam varjačom ovo testo polako. I brašno polako upija tečnost. Znači vidjet ćete kad ima puno brašna sa strane, još uvek, a masa koju mešate je lepo kompaktna, onda dodajte sa strane još malo vode. Evo. I dalje mešajte. Pogledajte sada, nema više brašna sa strane, ima malo, ali to ništa, to će se umesiti. I onda mesimo rukom u posudi u kojoj pripremamo. Testo uvek treba lepo da se izradi, da nema grudvica, da se u njemu razvije gluten. Evo vidite, nema ničega na zidovima posude u kojoj mesimo. Sada prelazimo da mesimo na radnoj površini. Testo stavimo na poprašnjenu površinu i opet mesimo jedno 5 do 10 minuta. Testo ne sme da bude tvrdo, ono je srednje tvrdoće, lepo je, ništa nije teško, napravite sami sebi hleb i uživajte. Mešanje je pri kraju, pravimo jednu lepu lopticu, evo vidite, i stavljamo je u posudu u koju smo mesili poprašnjenu. Okrećemo je folijom. Da se lepo zapuši testo, da nema vazduha, da se suši. Lepo zatvorimo i pokrijemo jednom krpom da stoji na sobnoj temperaturi do sat vremena. Kad je testo odstajalo, blago ga razvučemo oklagijom, nemojte mnogo da pritiskate. Blago ga razvučemo u veličinu tepsije koju smo obložili papirom za pečenje i stavljamo ga tu.
Vežemo ga u jednu čistu kesu, lepo zatvorimo, pokrijemo krpom i to stoji opet oko pola sata. Za nekih 20 minuta uključite rernu na najjače i gornji i donji grejač. Evo, testo nam je naraslo, malo ćemo ga zarezati, ukrasiti po želji. Evo sada ide u rernu stavimo na 200 stepeni. Na pola pečenja možemo hleb malo da okrenemo, evo hleb je pečen. Peko se 35 minuta na 200 stepeni. Pokrijemo ga da malo odmori. Ovaj hleb pravila je moja baba u selu. Tu ne ide zejtin, ne ide ništa. Ona ga je pekla danas, pa se tek sutra jela. Govorila je da vruć hleba šteti želucu. Ja sam vam ga ipak isekla vruć da vidite. Vidite kako je lep. Taj hleba ne morate puno jesti i ne možete puno jesti. Dovoljno je jedno parče. Prijatno i uživajte. I zdravi mi bili. Voli vas vaša kuhinja na Rastru.